Napretkom biomedicine razvijaju se biotehnološki sistemi, na primer, za proizvodnju lekova u različitim ćelijama i organizmima, što zamenjuje danas sintetičku proizvodnju lekova. Dostignuće u genomici, ali u mašinskom učenju, koje nam omogućavaju da čitamo i interpretiramo genetičku informaciju, omogućavaju između ostalog personalizovan pristup pacijentu i bolju, bržu dijagnostiku, ali i efikasnije lečenje. To mora da bude dostupno svima. Jedan jako interesantan podatak, verovatno ne razmišljamo često o tome, makar ne ja, 2011. bila je godina, odnosno u toku 2011. dan 7 milijardi, kada nas je bilo 7 milijardi na ovoj planeti. Vrlo brzo, znači 15. novembar, biće dan 8 milijardi i jasno je da proizvodnja hrane mora se poveći u svim segmentima s obzirom da je predikcija da će ljudska populacija 2050. već dostići 9,7 milijardi. Pored toga, klimatske promene su sve izraženije i sve su intenzivnije i jednostavno stare tehnologije ne mogu da podrže ove trendove i tu biotehnologija u kombinaciji sa svim drugim oblastima ima ključnu ulogu. Kao odgovor na sve ovo, na primer, proizvodnja mleka sada se više ne dešava u kravama, potencijalno već se proizvodi u kvascu. Proizvodnja vegetarijanskog mesa već je doživala svoj plasman na tržištu, ali sprema se i meso gajeno u laboratoriji. I to je sve u cilju održivog razvoja. S druge strane, pijaća voda postaje resurs koji je ograničen i tu takođe i nauka i tehnologija moraju da daju nova rešenja. Danas i zaštita životne sredine se sve više oslanja na biotehnološka rešenja. U suštini to su rešenja prirode sa malom intervencijom čoveka. Zato je jako bitno da tehnologiju koristimo odgovorno, a to možemo samo ako ih poznajemo, ako razvijamo eksperte i ako imamo izuzetnu nauku koja može da se nosi sa izazovima koje razvoj tehnologije donosi. I tu moraju da se uključi, kada govorimo o nauci, kompletna nauka, zato što ljudi često kažu društvene, prirodne nauke, nauka je nauka. I tu je multidisciplinarnost od najveće važnosti, odnosno prisustvo eksperata kako prirodnih, tako tehničkih, ali i društveno-humanističkih oblasti, jer jednostavno nećemo da ispratimo ovaj neverovatan razvoj tehnologije koji se događa. Još jednom, ove tehnologije treba da koristimo odgovorno, treba da ih poznajemo i treba da ih koristimo u cilju poboljšanja kvaliteta svih nas. I zato je tu nauka ključna i zato su inovacije i transfer tehnologije i sva znanja oko toga od presudne važnosti i za tehnološki razvoj, ali i za bezbednost čitavog društva.